Nenade, Nešo, dođi da mi... Dušice, moje mile, gledaj. Da, no. Šta se tu igraš? Praviš kućku, komu? Čiju kućku? Za tato li? Da. I za Mita, a i Mita pravi. A, dobro, dobro, dobro. Petrice, pomeri ručicu svi na dokci. Pipi se spava, ona je najmirniji član porodice. A, pa ona, i ona je i velika u odnosu na nje. Ona je džak. Ovo je mama, pa, Natalija. Pomeri ručicu, znači. Natalija mama. Zvana the second hand. Na to. Molim. Pa jesi dobro. Mm-hmm. Ovo je kraljice. Miroslava, kraljice. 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 Ajde mm-hmm. okice da vidimo. Jeste nisu plave, ali ajde. Ajde očičine. Jemam zelene. Da. Grdne vam. Pa mama, kako, mene si najkraći, ček da ispričam. Šta ćeš da pričaš? Sve smo ispričali, nema više šta da pričam. Podigni nožice, Miliče. Ja sam još bolji. Snimi joj stoma. Da li moguće? Pomeri noge da prođem. A snimi neka, snimi stoma pa da prodamo video kao komedija. Gde je nešto glava? Dana, zašto si skinula? Abram ima uparlja me. Šta je bilo? Nemoj tako da razgovaram sa glavom. Pa šta? Nije, tu je glava. Tu je. Tu je, eto tu je. Evo me. A što se skineš? Kaj mi je robanje super? Afrika. Kamu tebe? Miton. Dobro, gde je sa tebe? Čekaj, da ste dobro. Kamu da ti slika me? Kamu da ti napraviš pozornicu? Aj mi je... Aj mi je dosta. Pravi frizur. U pomoć! Jesam dobra sa frizurom. Na te nešto nervozno danas. Dobro, ne znamo zašto je na to nervozno. Dovoljno je tamo. Iskopat će nam u ulicu. Lima, kaži ćao Miko. Mi gradimo kopaša na te ulicu. Baka se javlja. Kaži ćao. Neću ćao da kažem. Pokaži nešto. Pa neću ništa da kažem, odmaram. Ispričaj neki fazom. Jebam se. Daj mi nešto. Evo Nata se. Pa nešto. Pa ne zezaj, daj mi vrati. Kaži Pepo ćao. Pepo ispe... Ajde onu pesmicu našu ispričaj. Ma daj mi! Lastavica, ptica bila. Mila. To su ti to Evo ga Indijanac je ušao u kadar. Ajde Pepice. Pa evo ti. Ćao. Ti je natura štućicu. Ovo šta je? Pa sa druge strane ima. A neće da zove? Neću više tako. Pa ne mogu pratiti video.